Kakav je danas, posle 15 godina, uticaj nove svetske političke misli, ne samo časopisa, nego i sajta, na javnost Srbije uopšte, na političku scenu Srbije? Pa to je podatak koji se malo zna. Novu srpsku političku mislu osnovalo je Vreme. Dakle, novinar čiji sam ja bio glavni urednik i u tom trenutku. Oni kad su izbačeni iz instituta političkih, kako se zvalo, nauka ili ne znam čega, mi smo njih rado prihvatili. I na neki način, mada je to glupo reći, mi Vukadinovića i Antonića smatramo kao svoju decu. I mnogo bi voli da nastave da izlažu svoje misli, makar se i ne slagali sa njima.